Ja sam Srđan Babić, a vi gledate emisiju Hat-trick. Pa dobro, jeste, imam dva psa. Slobodno vreme volim da gledam NBA. I pa generalno volim sve sportove, volim i tenis, tako da eto, možda te tri stvari. Pa ne volim da kuvam, ne volim da čistim, ne volim. To je istina. Ne volim da izgubim utakmicu. Eto, tri stvari. Volim da pobjedim utakmicu. Šta volim? Tri stvari koje volim da radim. Ja volim da pratim košarku, NBA. Šta volim? Đokovića da gledam isto. I volim... Šta još? Treća stvar. Pa volim u slobodno vreme da šeta moje psiće. Ustanem, umijem se, perem zube, odem na trening, vratim se, ručam, pijem, ima još neke. Odmorim, spavam, ode sutra opet isto na trening. Eto, ceo dan ispričam. Stvari koje ne volim da jedem, uf, volim da jedem sve. Nema tih stvari koje ne volim da jedem. Ma, sve bukvalno. Nema tu biranja puno. Pa volim možda malo duže da odspavam ujutru. Ali generalno većinom imamo trening, tako da ne može to da se radi, ali generalno eto volim da malo duže odspavam. Emocija, strast, pobjeda. Pa ma ne, to možda je tvrdoglav, ja sam, to je istina. Ali sad... Pa ne znam, mora neko drugi, to moraš nekog druga pitaš, ne može ovako. E pa to stvarno, šta da kažem. Te stvari brljama. Ne volim baš da pričam o sebi, majke. Pa evo, ko što je moj cimi rekao, mislim da sam pošten, to je jedna stvar. Iskren i pa dobar prijatelj. Imam dobar pas. To ostavljam za druge.